Ali to je nešto u ljudima, znate, pogrešno, neka pogrešni kod, nešto se desi pa se čovjek promeni i ne shvati da u suštini uvek treba da bude dobar čovjek. Da ne sme da postoji razlog bilo kakav da budete loši, da šutirate životinje, da ostavite životinje, čak i ako neko ne može da brine o nekome, postoji telefon gde možete da zovete. Da, jer to je samo, znate, Irena, uvod u nešto mnogo ozbiljnije, jedan mnogo ozbiljniji oblik nasilja i devijacija socijalnih, patološko ponašanje jednostavno. Mnogo vam hvala što ste došli. Telefon je na ekranu. Naši gledalci, lep je dan, danas bi mogli da se posvete nekoj od ovih životinja, jednoj maci i tu su dve kuce. Vi ćete im dati ime. To nećemo mi da radimo, mada svako ima asocijacije na temu. Hvala vam što ste došli. Hvala vama, poštovani gledalci, što ste bili uz emisiju Beograde Dobro jutro ove subote. Bili smo brzi, imali smo puno ljudi sa kojima smo pričali. Govorili smo o današnjem velikom pravoslavnom prazniku Vidovdanu, posvećenom svetom velikom učeniku Lazaru i žrtvama Kosovskog boja. 625 godina je od bitke na Gazimestanu. Tamo je predsednik Tomislav Nikolić. Ostalo državno rukovodstvo, najviši državni zvaničnici su u Andrićgradu. Tamo će i patrijarh služiti, odnosno već je počela sveta arhijereska liturgija, kao i u svim hramovima u našoj zemlji. Želim vam da nekako istorija bude ono što razumemo, a ne nešto oko čega se stalno svađamo. Mnogo vam hvala što ste bili ovog jutra sa nama i ispratite emisije koje će danas biti posvećene tome, a jedna od njih je posvećena Živojinu Mišiću na studiju B večeras od 20 sati. Hvala vam.